Ne laži. Ne, oni. Ne laži. Oči te gluposti. Mama me ima plaća. Pa neki svetlo oči ima sigurno. Ima... Zelene, ali tamo. Ne su plave, nego zelene isti kurac. Nije. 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 Šta ti nije, nije jasno kod toga boli me glava? A da, tebe boli. Zaboravila se ovo. Osti mi... A, boli me... Si moguć, ništa danas nema, naravno ih par dana. Narika. Kako me boli. Boli me... Si moguć, ništa danas nema, naravno ih par dana. Narika. Kako me boli. Par dana. Umrat. Raskidam na par dana. Je li tako? Ništa je da raskidam od. Par dana. Umrat. Raskidam na par dana. Je li tako? Ništa je da raskidam od.